Ja dođe Dragica bacila štake. Trči, ja. Ma što trči kopa baš dobro. Seče krastaci, ono kako zovu, baraniju. Da. Čudeset, da. Ko je tam kontrolisanje? A? Kontroliše cveće. Sve. To čovjek mu čeo bio šef. Bogotin bila šef, misli sad može i ovdje. Alo, šefe. Kaže tata da si navikla budeš šef, pa sad opet. Moraš da proveriš cvijeće i to. Evo, hoće da stavim na YouTube da vide Sanja i Neša, tako da. Možete da uputite pozdrav. Ne, poznam ga da kupe te futbal i te zebanci tamo. Što? Pa da igra žena. Kako što? Gde ode, Dragice? Ovo je jedinstvena prilika da vidite da si se ispravila, da nisi kriva. Da vide da si se ispravila. Sad je u kratke pantalone i ovo pravi bio dugački. Tato, stvarno si pokvara. Sad si stegla si prečka. O, ajde, stigao si ti ovo sve. Gde? I odeš unutra. A, fotografira? Najbolji film,